Ja narodu ne Ma, verujem, ne verujemo narodu narode... ništa, narod nama treba da veruje. Aha, kao ovo što smo videli malo prije na spotu, nije SDA, kaže, kriva, nego je narod kriv što nije prepoznao. Pa narod je kriv, čovječe, ko je kriv? Ti si sam odgovoran za svoj život i za svoje stanje. Je li narod malo mazohista voli ovako da ga sve... Kako ne, pogotovo na našim prostorima ovde i u Bosni i kod nas. Pa ja sam sigurno kad bi nama bilo bolje ekonomski, bolje da bi mi poludeli naši. Poludeli naši, nisi naviko te jaše. Nama je bre vrhunski, ne znam što je. A to je znači, zato vlast u stvari pazi da nama ne bude bolje. Da, oni se...